džabe dževdeta i raskini ta obećanja. Bolan Abde, ovo je 21. vijek. Zdravo. Pa hoćemo li? Znaš, Sema, ja se moram stvariti kući do 10. Inače ću imati velikih problema. A u redu je, ne brini se. Što me pratiš u korak? Mani me se. Nađi sebi društvo, krpelj jedan. Mama mi je dala zadatak za koji sam plaćena. Šta kažeš? Ko te platio? Govori pobretetlio. A pusti me konju jedan. Sve ćete reći mami. O čemu se radi? Šta će reći, kome će reći? Sema, ima li problema? Da nije zbog mene? Ma jok, nisi ti razlog. Nešto sam ja zabrljio kod kuće. Nemoj, Sema, vidjet će neko. Ma neka vidi, briga me. Profa, čemu izraz zadovoljstva na vašem licu? Djeco, danas sam dobio sina i zato ja častim. Dobit ćete svi dvice, osim Sanade i Semira, oni su odlični učenici. Dajte vi ovo cigank Pecu i ovom sajačinu. Ima nešto lijepo da ti kažem. Čekat ćete na velikom odmoru, klinci. Šta hoće ova oštrokanđa? Budi oprezan s njom. Narkić. Ništa. Kao imam mi nešto reći. Šta je to klinika? O tome se radi. Tamo djevojke pozivaju momke. Tamo se svašta dešava. Dobro, pošto ja moram u Zencu po sina i ženu. Vi polako izađite vani i sačekajte do sljedećeg časa. I nemoj da mi se druge profe žale. Sanada, okajem se mog brata. Nisu moji zato, a i meni nisi draga. Ipak si ti ciganka. Moja majka neće ni da čuje za tebe. Šta ja, Mila? Šta si htjela da mi kažeš? Pa da, kako će odlikaš pušt i noća do gola. A šta sam te htjela pitat? Šta će ti ona cigančura? Evo mene, bit će ti treba. Ono što ti ja mogu pružit, cigančica ne može ni u ludlu. Pogledaj na šta liči. A Mila, ne kažem da nisi zgodna cura, ali Sanadu niko ne može zamijeniti. Ja nju volim i tom niko neće pokvariti. A sad mi izvini. Selma, vidio gdje ovdje Sanada? Napsla te, draga, očela mala kući. Vraćaj se, Sema, sve ću da kažem mami.
Senada, šta ti je? Zašto plaćeš? Reci mi. Ko te povrijedio? Rastrgnut ću ga. Ništa, svi ste isti. Nikad nećemo biti skupa. Nikad, čuješ li? Ni tvoji ne žele da nas vide zajedno. Šta pričaš gluposti? Kaži, ko ti je rekao? Nije važno, drži se dalje od mene. Senada, dira li te ovaj majmun? Slušaj majmune, vidim li te i blizu Senadi, pobit ću te u zemlju do Menđula. Ona će biti moja žena, meni je obećana. Senada, ulazi u auto. Senada, stani! Senada! Teško meni, šta se tu desilo, ko ti je to uradio? Vidiš li balon Fazli, šta nam je sa sina? A nije mi ništa, mati. Pao sam na stepenicu u školi. Pusti me. Meni nemoj da lažeš. Ja dobro znam šta je udarac od šake. Tata, možemo li kasnije razgovarati? Sad zaista ne mogu. Dobro, s kim se zakačio? Meni moraš reći. Sred se pa dođe jedeš. Tata, molim te upozori Selmu. Mislim da su ona i mama sve ovo zakuhale. Nema problema, to ću ja završiti. To je zbog one goromkinje, garant. Ima ženska ljubomora. Neka se kanu Senadi. Ja nju volim i to mi neće niko zabraniti. Niko! Niko neće stati između nas. Niko! Selma, ostavi tu knjigu. I pričaj šta si rekla Senadi. Nanijela se bratu veliku štetu. I ti se Minka spremi da mi odgovoriš na neka pitanja. Šta će nam ciganka? Svi me zadirkuju u razredu. Nisam rekao da ideš, nego da govoriš. Sjedi i ne mrdaj dok ovo ne raščistimo. Da bogat Fazle pusti curu na miru. U jednom je u pravu. Šta će nam cigani u kući? Minka, da više nikad nisam čuo takvu izjavu u mojoj kući. Kako te nije stid? Pred djecom ispoljavaš netrpeljivost prema drugačijem. A šta bi to mene trebalo biti ti što branim svoju djecu? Miješao su u tvom socijalizmu, pa vidi kakve probleme te porodice imaju danas. Ajmo nas dvojice napolje da udanemo u čistom braku. Ne puši. Znaš što je kod vas mladi najgore? Najgore što vi mislite da mi ništa ne znamo. Istina je što smo mi bili u vašim godinama, ali vi niste u našim. Tu si u pravu. Međutim, ni vi ne znate sve. Ili možda znate? I vi ponekad miješate babe i žabe. Vidiš, Semire, tata te je bio u ratu 4 godine i ostala mi je glava na ramenima. A pravo da ti kažem, svega sam se nagledao. Sad kad imam porodicu, nikom neću dati da je rastoriji. Zato te sad još jednom pitam, voliš tu djevojku? Reci mi iskreno, već imaš 19 godina. Ako je voliš, prijedi da se borimo za nju. Volim je tata ko oči svoje. Ali eto, smeta mami što je ciganka. A nije samo njoj. I svima ostalim smeta. Teško mi je.
Danas mi reče da ne želi da me vidi više nikad. Sad se pojavio onakav cigan, kome je navodno obećana kad je rođena. Objasni mi, tata, kako to? Ma pusti to, to ćemo lako riješiti, nego saberi se. Sutra u školi reci da to što je Selma rekla nije istina. Od danas ćemo malo više povesti računa o ovom problemu. Ajmo u kuću. Minka, od danas se riječ ciganka ne spominje više u ovoj kući. A ti mala, ako čujem da se miješala između Semira i Senade, dobro se drži. Samo na spavanje. Moj sine, ako budeš ustuknuo pred svakim, povući će vodu i izbrisati te kada te Bog nije dao. Ali imaš ti svog tatu. Ovako, kćeri, gdje gori? Hajde da zapalimo Abide, pa ja sam ti budući zet. Gde reš one seri? Nego reci gdje si pokupio Senadu? Šta je to, Abide? Gledaj kako se izražavaš. Nisam ti ja ova tvoja ciganija, a Senadu sam pokupio na cesti. Dosađivao je neki dripac. Ma ja ću govoriti šta ja hoću. Miševa se ja, moj sinko, nikad nisam bojao. A hvala ti što si Senadu dovezao. Ali te isto tako upozoravam. Da joj se više ne približavaš. Ona školu uči. Ona će biti moja. Sviđalo se to tebi ili ne? Aha, bit će tvoja kad mrtav prne, ali mrtav nikad ne prdi. Približiš li se još jednom ovoj kući, Soda će da radi, lopove jedan. Šio je kliš, klanja mi ga s puta, mamicu vam jevi. Ne može čovjek svojoj kući proći. Ne diraj ga, inače će biti belaja. Šta je bilo, fukaro? Šta se deriš? Hoćeš da te objasnim za jaja? Nemoj za jaja, braći. Nemoj živi bio, molim te. Šta je, barabo, došao si u moj mahalu? Još mi čovjeka šamaraš. Dao bi ja njemu, sam da nije otišao. On će mene da vješa za jaja. Pitaj imao zašto obje za 2 klikera. Ne seri, ženo, znaš dobro kako ja bijem. Samo probaj, ima da te mat razbije. Baš mala, jebem ti, mati. Opet lažeš. Jeli? Šta je, kćeri, šta je bilo? Nije mi ništa, majko. Hajde kaži majci, šta se je desilo? Je li ljubav u pitanju? Kaži majci. Jeste, majko. Semirovi ne žele ni da čuju za mene. Samo zato što sam ciganka. A volim ga, majko. Bez njega samo smrt. Druga može da mi bude. Ne boluj, kćeri, takav je život. Ne možemo imati uvijek ono što volimo.
Sredit će se to. Ljubav ruši sve zidove. Ne govori tako, majko. Zidove diskriminacije niko ne ruši, pa ni ljubav. Proklet dan kad ga upozna. Kako ću u školu? Ne idem više. Udaj me mati za Rešu. Šta to govoriš? Kakva udaja? Kakav Rešo? Ićeš ti u školu, pa i na fakultet ako Bog da. Gdje ćeš? Pusti je. Šta će ti ta cigančura? Ko da nisi naučio lekciju. Šta ću ti ja? Ne znam ni što ćeš kod direktora. Naprijed! Izvolite sjesti. Pa kojim dobrom, Abide? Da je dobro nije. Međutim, ja se nadam da ću uz vašu pomoć riješiti svoj problem. Ja sam došao da vas zamolim, ako ikako moguće, da mi se Nadu prebacite u neki drugi razred. Babo, ja neću novi razred. Trebao si me pitat. Ne znam šta je razlog, ali moj ti je savjet da to ne činiš. Jer odličan prosjek Čamilovog razreda čini baš se Nada. I ovaj novi, kako se ono zvaše, samo da pogledam. Aha, Semir. Bilo bi dobro da ona ostane u ovom razredu. Ako je ne možete premjestiti u drugi razred, onda ću da je ispišem iz ove škole. Senada, izađi da ja i tvoj otac malo popričam. Gospodine direktore, zaljubila se djeca. Bojim se Velaja. Obećana je drugom. Abide, neću ti šupljirati o ljudskim pravima, a samim tim i pravima Roma. Samo hoću da kažem da je ovo idealna prilika, da i Romi uđu među intelektualci. Senada je odlična učenica i ona treba da ide na fakultet. Ma kakav fakultet? Jedva sam i gimnaziju izdržao. Batali direktore, Roma neće ništa bolje biti. Pogotovo danas. Kakvi su nam političari? Zar vam nije slika Sejdić? Tu si u pravu kad je Sejdić u pitanju. Riješit će to oni. Što se tiče Senade, dobit će stipendiju. I to nam je obećano od udruge generala Divjaka. To je gotova stvar. U redu, ali vas molim da je premjestite u drugi razred. Ne znate vi kako imate dijete? Ne znam, ali znam kako je nemati. Dobro, Abide, bit će kako ti kažeš. Drago mi je da smo se vidjeli, pa na vrati. Doviđenja, direktore. Sad uči, dobro se pazi. Ako čujem da se samo stala s tim momkom, ispisat priču. Senada, ići ćeš u 4.5 kod profesora Fehima. Nemojte, direktore, molim vas. Ne dodajte i vi so na ranu. Kako so na ranu? Nije valjda dotle došlo. Ništa, ići ćeš nekoliko dana, pa se vrati nazad. Hajde, idi sad. Hvala, direktore. Senada, ja moram s tobom razgovarati. Molim te. Nemamo mi o čemu razgovarati, našao ti sebi. Ma pusti je, jebeš budalu.
Šta je sa Senadom? Što je nema na času? Redar, izvještaj. Ne znam, profo. Meni niko ništa nije prijavio. Tako je to kad ne vodite računa o svom najboljem učeniku. Ja znam što nije s nama. Neko je zamutio stvar, pa je otac prebacio u drugi razred. Konačno, profesore, šta će ciganka među nama? Je tako, Raja? A gdje ćeš ti, Emila? Vrati se na svoje mjesto. Hvala lijepa. Armine, kad bi ti bio i 5% ono što je Senada, tvoji roditelji bi bili ponosni. Ali tvoja budućnost je na krivom putu. Molim vas, profesore, možda li me pustiti da idem kući? Ne osjećam se dobro. Mali izgorio ljubavnim vodama. Možeš ići, Semire, a ti, Armine, na tablu, da vidim koliko si pametan. Profesore, jel mogu i ja ići? Boli me stomak. Ti ne možeš. Sjedi. Češ da jedeš, sine? A nisam gladan. Kako nisi gladan? Pa već 2 dana ništa nisi jao. Oj, teško ne. Jesmo Semirove patike, ranije došao iz škole. Za sve si ti kriva, sunce, ali ti tvoje. Šta je sad opet, sine? Što ranije dođe iz škole? Jesam vidio Senadu? Ne pristaje mi na muku, čale. Vidio sam je, ali me ne zarezuje ni 2%. Teško mi je, tata. Nisam ni znao da može ovako boliti kad voliš. Ne znam. Imao si i prije djevojke, ali ovakav nikad nisi bio. Ljubavni put je pun trnja. Nego, evo Feslija, izađi malo, probaj zaboraviti. Proveseli se. Probaj zaboraviti. Da Bog da, tata. Ali eto, hajde da proba. Pazda, balam, djeto nije ovo 2 dana. Šta da radim? Sama se zakuhala, sama i kusaj. Mama, gladna sam ko vuk, ima šta da se jede. Gde prvo operi ruke, pa kad jedeš, imam s tobom jedan razgovor. Hajde, čer, sjedi. Sad ćemo, ajde. Hvala, mama. Kaži, tata, o čemu ćemo pričati? Opet sam ja krivac u ovoj kući. Ti ćuti, niko te ništa nije ni pitao. Da niste tvrdoglave ko mazge, do ovoga u mojoj kući ne bi ni došlo. Slušaj me, Selman, Semir je u velikom belajem. Zaljubio se do te mjere da se razbolio. I vas dvije ste doprinijele tome samo zbog toga što je ona ciganka. Vidio sam je, lijepa je ko slika. Ali vama dvijema smeta što je ciganka. Eto što fali, Amili? Kako te nije stid, Erle, jedno? Čitava cura rasista. Neću više ponavljati, u ovoj kući toga nema. Marš u svoju sobu.